Pevačica Ksenija Pajčin, koja je pre 9 godina tragično nastradala kada ju je tadašnji dečko Filip Kapisoda ubio, a potom izvršio samoubistvo, 3. decembra napunila bi 42 godine. Tim povodom oglasila se i Dragana Mirković. Dragana je otkrila da je Ksenija samo nekoliko dana pred smrt hitno tražila, a kako nisu uspjeli da razgovaraju i da je to i dan danas veoma teško pada. 2 dana pre nego što je tragično preminula, imala je emisiju kod nas na televiziji. Tada je rekla mom voditelju: "Molim te, reci Dragani da me pozove, imam nešto jako važno da joj kažem." On mi nije rekao tog dana, nije mi rekao ni sutradan. Kada me je nazvao, rekao mi je da smo je izgubili. Ja nikad neću saznati šta je važno imala da mi kaže. Ostalo mi je to kao nešto što je trebalo da uradim za nju. Ne znam šta je to bilo. To će mi ostati rana na srcu definitivno, ispričala je pevačica.